Naša baka je divna žena zaista i mislim ono, od malena živimo sa njom i to, i kada nas je mama ostavila, ona mislim mogla da nas da u dom za nezbrinutu decu, ali ipak odlučila da se brine nam. Mislim i deka, deka nam je pre godinu dana, ali i on isto sa njom. I stvarno predivna i mnogo se lijepo brinu o nama i maksimalno šta god može ona nam pruži i gleda da se ne razlikujemo toliko od druge deci. Zato što se mi se ćerka udala za drugog muža i nije vodila računa o decama toliko. I deca neće da sedu tamo jer ne može se sporazumu sa njenim mužem. Sadašnji. I on su deca došli kod mene, znate, mora da se primi, baba sam, mora da primi decu. Pa isprava i ja sam bio otišao zajedno sa mamom i ostalima i onda sam posle nekog vremena i ja ovde došao isto. I onda je baka odlučila da me, tetka, kako ti kažem, usvoji, da mi bude staratelj, da budemo ovde, da živimo zajedno i da budemo opet svi zajedno, kako da vam kažem. Situacija je babina jako teška. Ona dok je tata moj bio živ, on je bio berber i radio je, ali nije stekao penziju. Ne znam koliko mu još falilo do penzije, to da vam kažem. To je trebalo neke velike pare još da se uplate. On nije imao, nije imao mogućnosti, nije uplatio. Tako da je, oni posle su dobili tu socijalnu pomoć i od te socijalne pomoći ona je hranila tu decu. Ćerka mi ovo pomaže što ste videli, Olgica. I zet, a ja koliko mogu. A da nemam njih dvoje, ne znam kako bi izdržala život. Sad primam socijalnu pomoć, 11.000, to nije ništa. To plaća račune, nema se. Baka je stvarno dobra žena i vredna i poštena. Mnogo nas voli, brine se o nama stvarno. I mučila se dosta i to da bi nas odhranila, ali eto. Sada smo već, kako da kažem, malo i veći, to sada mi njoj pomažemo koliko možemo. Trudimo se da ne radi ona toliko, da pomognemo više mi njoj, pošto je ona ipak nam misla to. Ja najviše pomažem, kako da kažem, fizičke poslove u dvorištu i tako to. Sepa drva, ide u baštu, radi tako to. Tako je. Pa ja, pošto sam cijele nedelje, mislim, sam vikend u Beogradu, ja kada dođem, cijelu kuću i sredim tu, pomognem još šta mogu. Ne znam baš da kuvam, ali ono, gledam, učim se i to. Voda nema kući. WC ima poljski. Baba nema kuhinju za vodu, nema kupatilu, nema ništa to. Ti uslovi nisu pogodni. Ja idem u poljoprivrednu školu u Beogradu, poljoprivredni tehničar sam i treća sam godina. Ja sam završio osnovnu školu, ali se još uvek nisam upisao, ali planiram. Pa ja bih u Zrenjaninu za konobara. Ja bih hvala da upišem fakt za vaspitača, mislim da zato što jako volim decu i baš sam onako sa njima super i to, ali opet razmišljam se, mislim ima još godinu dana do kraja škole pa vidjet ću, ali bih to volila. Pa ja planiram da se upišem u školu i naravno da je završim i onda posle posao, kuće i tako to. Važno im je da imaju svoje parče hleba jednog dana, da ne zavise ni od mene, ni od mame, ni od nikoga. Znači, da završi školu, da se zaposle i da steknu svoju porodicu jednog dana. To je važno. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mi dobro, vi? Vi ste Olga? Olga, da. Opoštovanje. A ja sam Teča Vladica. O, Teča, baš mi je drago, drago mi. Jel su vam deca tu? Jesu, jesu. Jel stigla Jovana? Jesu, jesu, jesu. E, baš mi je drago. Ja Vladicu uvedit ćemo, pa sam na Keru. Jedan Kera tamo. A, dobra je. Ćao. Jer što si lepa, ja sam Tamara. Ajde vas dvoje, evo, Laza. Gde si? Laza? O, ćao. I ti si? Nikola. Bravo, srce. Kako si? Dođi, dođi, dođi ti mali. Ajde, ajde vamo. Lazo, nemoj da se stidiš. Ajde tamo, ti. Dođi, sedi ovde. Ajde tamo. Ovde imate jednu prostoriju. Ovde imate kao kuhinju ili ovde spremate. I tamo je još jedna soba. Tamo spava Nikola i on. Dobro, a vi? A ja ovde. A vi ovde. Pravo da vam kažem, ja sam došla da vam saopštim lepe vesti. Radit ćemo u ovom kuću. Dobre. Da znate. Ne veruješ mi? Ne. Zato smo insistirali da dođeš i da budeš ovde i da probamo da te obradujemo. I tebe i tvoju braću. Tako da ćemo mi da se nađemo tu, da vam ulepšamo život. Da vam kuća bude mnogo lepša, funkcionalnija i da vam bude lakše. I da ostane, naravno, vama i da vi uvijek imate gde da se vratite, da imate vašu sigurnost. Maksima laboratorija za kontrolu kvalitete i razvoj gotovih proizvoda sa 25 zaposlenih, od čega 10 inženjera, koji se svakodnevno brinu da se isporučuju proizvodi pouzdanog kvaliteta i da se osvajaju nove tehnologije kako bi se tržištu ponudili proizvodi sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, što je osnovna ideja u Maksima razmenom centru, ne proizvodimo ono što ne bismo kupili. Prvi nam na gradilište uvek stižu najvažniji prijatelji, kompanija Maksima sa njihovim građevinskim materijalom. Ovih par epizoda bar imamo odličan pristup gradilištima, pa se momci koji dovoze robu ne muče mnogo. Odmah krećemo da istovaramo materijal i uveliko krećemo sa radom. Moram da vam priznam da mi toliko prija ovaj vojvođanski šor, mir i tišina, da ne mogu da vam objasnim. Nema buke, sve je potpuno različito u odnosu na gradove strašne naše koje nas potpuno izbace iz takta. Samo dok izađete iz grada i dok uđete, to je katastrofa. Naši momci vredni. E, ovo nam, znači vidite kakav prilaz. Ovo je prilaz fenomenalan. Kućica je tu. Minoti nam je već stigao. Što su lepe pločice. U što će lepo da čuču. Malo pre nam je stigla Maksima. I ona nam je ovde istovarena. Naši momci ove nedelje rade i fasadu i oluke. Za septičku jamu ćemo da se snađemo, to znam da moram da jurim, ali već imam ideju, što je dobro. Nemaš čovek da poželi bolji početak prvog dana. Pravo da vam kažem od ovog, samo da nas ne ureknem. P, p, p. P, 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 p. Hajde da krenemo od promena ovih tvojih glavnih. Mislim, normalno dvorišni ulaz u kuću, pretpostavljam. Ostaje tu gde jeste. Ovo je bila kuća na lakat. S tim da su oni dodali i zatvorili ovaj ovde deo, verovatno zbog potrebe zime i ostaloga, jer se ulazilo da direktno. Da ima ono što ti kažeš pred prostor. Da se skinu, izuju i to. A kuća je bila podeljena na dva dela i ovaj deo ovde, kad je deda bio živ, bila je berbernica. Da, videla sam. Znači, to je bio lokal praktično sa spoljne strane. Tako je. Jasno. Dobro, i sad kad uđemo
u taj dozidani... Da, kažemo predprostor, da, taj dodati deo. Ovo je kuća koja nije imala kupatilo. Tako je. To je glavna, da kažemo, i promjena i potreba ove kuće. I moja ideja je bila da od ulaza odmah taj deo tu stavimo da bude kupatilo. Ovde zid? Jest, tu zid, vrata. Imat ćemo prozor, znači prirodnu ventilaciju za kupatilo. I svaka prostorija ove kuće će imati prirodnu ventilaciju, što je jako bitno. Top. I ovde deo ćemo ostaviti za predprostor, da kažemo, hodnični deo. Hodnik. Tu im je bila kuhinja jedna improvizovana, tako da oni nisu bili ljudsku ni kuhinju, ni kupatilo. Dobro. I sad ulazimo ovde u ovaj deo gde je bila, ili ovde berbernica je bila? Jeste, tu je bila berbernica, ali je bila verovatno neka pripremna soba ili već kako je to bilo. Aha. Vide se i keramika gde je to, radilo do skora. I pošto je ova kuća deljiva, da kažemo, na dva dela i ostalo, moja ideja je bila da, pošto ovde imamo dve prostorije, da ove dve prostorije budu dve dečije sobe. Ima troje dece. Ima troje dece, dva pola, tako da mislio sam da Jovana, devojčica, bude u ovoj prolaznoj sobi, a da dečaci dobiju veću sobu, pošto ih su dvojica. Dečaka je dvojica, oni će da budu, znači, u ovoj sobi, devojčica će da bude u ovoj sobi. Dobro, sasvim dovoljno za nju. Ja sam ih ovde inače i iznenadila. Oni su samo ovaj koristili. Dobro, znači, da, oni su samo koristili ovaj deo kuće. Znači, deca su ovde, imamo hodnik, imamo pravo kupatilo. Pravo je kupatilo, tako da iz ostaje oba dela kuće koriste se kupatilo nekako je isto udaljeno. Dobro. E, i onda stepenice će ostati, pretpostavljamo. Stepenice ostaje razlika u nivoima i ova prostorija ovde je trpezarija sa kuhinjom. Jer je blizu kupatila, vezat ćemo kanalizaciju, septička jama će biti sa ove strane i onda je bilo najlogičnije, a opet baka će ne biti u dnevnom boravku, deca su ovamo, pa mogu da koriste, da kažemo, odvojeno. Znači, kuhinja i trpezarija i ovde velika soba. I velika, velika soba i ovo će biti dnevni boravak za sve, gde će i baka da spava. Da spava. Prozor je niži, da kažemo, standardnih, ali ja se meni sviđa. Ja nisam htio da ga diram i nekako sam ostavio da kao da je balkon malo. Da bude tako onako malo, da kažemo, moderni pristup. Super. A kaži mi sad, dvosed ugaona... Ugaona garnitura bit će u ovom delu, gde smo mi na televizor, naravno. Ja sam televizor, dobro. I imat ćemo ovde ormane i ostali, bit će onako baš konforno i lepo. Upa, bit će baš lepo problem. Da, malo je manje visina, ali evo ovde širina nam nekako daje malo više. I krov je dobar. Okej. Dobro, tako da, okej, super. Svakako spuštamo plafone i to. Da, da, zidovi su dosta. Dobro, baš će da bude lepa promena. Hoće. Lepa kuća, a lepa porodica. Meni se baš sviđa. Jest, jest, jest. Odlično. Drugi po redu, po nepisanom pravilu, stižu momci iz kompanije Sunce Milinković, od kojih godinama unazad dobijemo spoljašnju i unutrašnju stolariju vrhunskog kvaliteta. Monteri su nam uigran tim koji samo za jedan dan rešavaju sve otvore i za vrata i za prozore, samo je ove nedelje vreme za rad veoma teško. Vrlo je toplo, vlaga je velika, nema daška vetra. Da li ste se namučili da nas nađete? Ne. Pa imamo lokaciju. Koga god pitamo, svi znaju. E, pa to je važno. Da. E sad, da li imate nekih problema? Ne bi trebalo da je komplikovana kuća. Meni se čini na oko. E sad, ne znam, a? Nešice. O, ne, nikad do sad nismo imali što bi imali sad. E, to je lepo da se čuje. I divno radimo po ovom suncu, kako kaže i vaša kompanija. Koliko imate prozora? Danas imamo šest prozora i šestoro vrata. Šest. Da, tako da je mi rešit. Jel imate neka probijanja dodatna ili... Ne, imamo jedno samo probijanje, ali to ćemo sa... Sa našim kolegama. Da, sve da rešimo, kao i uvek i tako. Dobro, hvala Bogu. Dobro, super, ništa, momci, srećan rad. Hvala. Naši stalni prijatelji, kada je oprema za kupatilo u pitanju, je kompanija Minoti iz Beograda. Sada, u novom objektu u Šimanovcima, imaju ogroman izbor i keramike i sanitarije. Za nas uvek šalju i vodovodne cevi, jer su situacije u kućama koje mi radimo alarmantne što se tiče stare kanalizacije i vodovoda, a često se dešava da prvo kupatilo u domaćinstvu upravo mi pravimo. Dobar
Dobar dan. Dobar dan. Da se da, samo da se upoznam sa komšilukom malo. I Peto, dobro je. Poštovanje, ja sam Tamara. Drago mi je. Drago mi je. Ja sam Zora. Zora, divno ime. Ja sam Branka, Tamara. Tebi gledam ovaj tvoju ovaj seriju još dugo, dugo godina unazad. I upoznata sam sa tvojim dobročinstvom. Hvala vam lepo. Jel ste nam vi baš komšinice ovde blizu? Da, evo, ovaj, kuća ovde. Tu, divno. Jel vam nećemo smetati? Ne, pa mam posle. Dobro. Drago nam je što ste u našem selu i što ste ovaj, eto, izabrali porodicu Žarko. Njima stvarno treba da se pomoći. E, baš vam hvala. Kažite vi meni, kada bi moji majstori, na primjer, kukali za kafom, kome da se obratimo? Evo, ja ću. Vi ćete, gospođa Branka, divni ste. Jeste, ovaj, evo, sad ću ja malo da prilegnem, pošto ovaj... Normalno, jedno, da se odmorite. Jedno sat vremena i posle od dva sata, pola, tri, tu sam za sve. Što treba. Najlepše vam hvala. Nema, tako i treba. Samo se obratite, da. To smo. Tako i treba. Mnogo vam hvala. Koliko majstora sve ima? Sve najbolje. 10, 15 kafa. Važi? Važi. Super. Jugice, naši momci zlatni rade fasadu na ovoj kući. Da, i radimo oluke. I oluke. Isto naši će majstori raditi oluke. Naši će majstori da rade to. Krov je zdrav. Krov je super. Znači ovde su im guske, patke, to nećemo da diramo, nego ovaj šut ovde. To bi da skupim, da Vlada otera kad nam dođe i da tu kopamo septičko jamu i da je ozida. On taman može lepo da priđe ovde da, i da lepo prilaz. Očistimo ovaj, taj tu deo i tu da ozidamo septičko jamu, da. I sad, kaži ti meni, odavde će da ide taman kupatilo. Da, i kuhinje je tu. I tom kuhinja redu. S one strane. Da, i onda će da spojimo u jednu cevi i cevi će da ode do septičke jame. Dobro. Da ne bi razbijali beton i ostalo, mi ćemo da je spojimo tamo gde nam bude najlakše. Dobro. E sad, ovaj, ne treba da te pitam, pretpostavljam svuda ide gips. Do gipsu, vidi se i zidovi. I spuštamo plafone. Da. Spuštamo plafone, radimo zidove u gipsu. Svuda i ovde da. I ovde, ovde su već ljudi uradili naši postavili da. Da, pod konstrukciju. Pod? Pod ćemo ovde da radimo OSB, ovamo ćemo na stiropor da ga ređemo, tako da tamo nećemo dirati, ali ovde moramo da radimo OSB zato što je mnogo neravno. Dobro, znači lečimo kuću tako što stavljamo gips iznutra, stavljamo nove podove, imamo nove prozore, imamo novu kuhinju, pravimo kupatilo koje nikad nije bilo i kanalizaciju... U septičku. Tam. I mora da kažemo da radimo izolaciju spolja stiropor, jes da je ovo, vidimo i sami da ima takozvana nabijača, ali opet sam taj izolator je jako bitan da bude... Da bude spolja završni štit i zbog radimo. Kiši, zbog svega, da. Jasno. U Vojvodini smo i dalje i ova ravnica nam baš svima prija. I sigurno si primetio, kao i mi, i vetroparkova ima ovde dosta, ali i solarnih panela na poljoprivrednim gazdinstvima. Koliko zelena energija može da pomogne pri navodnjavanju u poljoprivrednim radovima? Nisam video dovoljno solarnih panela na poljoprivrednim gazdinstvima, jer više. Uvek može više, apsolutno može više. Obnovljiva ili zelena energija je nešto čime se bavi projekat USAID-a Bolja energija. I do sada smo pričali o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima za kuće, stanove, u stambenom sektoru. Apsolutno mala i srednja preduzeća i poljoprivreda su sektor koji ima enorman potencijal za korištenje zelene energije. Na poljima apsolutno da. Zelena energija, to je solari za navodnjavanje, kojih ima nedovoljno i treba da ih ima mnogo, mnogo više, pogotovo, kao što sam rekao, pod ovim vremenskim uslovima kada oni trebaju i mogu da rade ceo dan, velika je ušteda u električnoj energiji. Poljoprivreda kao grana ima mnogo više potencijala, ne samo za navodnjavanje, skoro smo pričali i o potencijalima za hladnjače,
koje mogu da budu prozjumeri jednostavno instalacijom solara na krovu hladnjače. Nešto slično smo to na projektu radili i sa toplanama, pa jednu toplanu smo pretvorili u prozjumera tako što smo doslovce instalirali solar, 50 kW solara na krov toplane koja će skoro da nema potrebe za električnom energijom, doduše uštedom da za plaćanje kada krene grejna sezona. Tako da da, poljoprivreda i zelena energija, to jest solari, su siguran dobitak. Idvor je banatsko selo koje je smešteno na oko 13 km od čuvene Kovačice. Idvor je poznati kao rodno mesto velikog srpskog naučnika, fizičara svetskog glasa Mihajla Pupina. Prvi put se pominje još u 17. veku za vreme vladavine Turaka na ovim prostorima. Kasnije je Idvor, prvenstveno zahvaljujući doseljenicima, dobio karakterističan austro-ugarski karakter i graditeljski stil sa karakterističnim banatskim kućama, šorovima i crkvom u sred sela. Kako si rekla, Maco, da se zoveš? Sofija. Sofija. Jao, što si zlatna. A treba još da donesem, nije sve. Čekaj, da, ja ću to da ti preuzem. Jao, što je vrelo, dobro si ti to držala. Ti si, kako si rekla? Ti si naša komšinica i... Sestra i najbolja drugarica. Naša Jovane. Da. Pa, mnogo ti hvala. Jel si srećna što je radimo kuću? Previše. A je li ona srećna? A, jeste, jako. Dogovorit ćemo se malo kasnije, da se dogovorimo, da se nađemo sa njima, važi? Malo da mi pokažete selo, da malo vozimo bajseve, pa da učimo i moju Lenku da vozi bajse, jel može? Može, može. Znači ti ideš po još jednu turu da, kafice? Da. Srce si veliko, hvala ti puno. Zlatna devojčica. Drugi dan radova. Prevruće je, ali se uopšte ne žalimo, zato što je 100 puta bolje da je i ovako suvo, da možemo lepo da radimo, nego da je kiša. Nama došao Vlada, opet spasitelj iz Barande, sa stovarišta Sunce, bavi se svim i svačim, ne ume da nabroje, ima tremu od kamere čime se sve bavi. E, gledaj ovo, Vlado, znači video si kakav nam je prilaz. Super, mi ti otvorimo vrata i sad vidi ovde, mi smo mislili ovo da nam skloniš i tu da napravimo septičku. Pa dobro, nije problem. Pa dobro, ima mesta, nema kablova, nema ništa, može da se uradi. Jeste, kad? Kad vam odgovara, nama... nedelja može. To je preko sutra. Tako je. A ceo dan? Ceo dan. Da budeš ceo dan. Mi malo, mi radimo ceo dan. Ali da nam dođeš i sa kamionom, da ovo skupimo, odnesemo, vratimo. Kamion, bager, to i dovest ćemo opet neke radnike i tako. Može? Može. Može. Kako ide vama, momci, dokle ste stigli? Evo imamo još nešto malo kanalizacije i... Kanalizaciju ste da, već izvukli. To ćemo sa Vladom tamo da kopamo septičku sve da se... E, sad zatvarate zid? Da, zatvaramo zid i polako krećemo svojim tokom. Dobro. Ovde je hodnik počeo da se radi gips. Ovde je spušten plafon. Za devojčicu, za dečake. Rokice, srce. Molim. Jel da tvoja ekipa radi ovu i ovu sobu? Sve, da. I hodnik. I hodnik. Drugi dan. Gips, gips, gips. Gips, gips, gips. E, druga ekipa, Deki i Čičko, majstori za zidove. Kako napredujete? Solidno. Solidno, jeste. Nije savršeno. Super je. Kako smo se nadali, dobro.
E pa to, znači ovde se radi, vi ste zaduženi za ovu... Ovu prostoriju i ovu. I za onu tamo, da. Dobro. I onda se nekako skupljate pa one ovde... dve, pa hodnik, upravo. Vi ove dve malo su veće, pa verovatno... Dobro. Gledamo danas da izađemo ovde iz gipsa, da pređemo tamo i postoje lagano. Dobro. E, a onda će da se betonira? Hoće. Hodnik i ona soba tamo vamo. Dobro. E, Pecki, ajde, kaži, s obzirom na vrućinu i sve, vi ste stigli da završite juče lepak, jel tako? Da, da, da. I fasada sa prednje strane kuće je gotova. Sad da, radite zadnju. Sad radimo zadnju, nakon nje krećemo stranu... Gde je ulica? Da. I na kraju lepak ovdje? Na kraju čajone strane čekamo samo fosnu i to je to, koje treba nam stigne. Dobro, mili moj, ajde, srećan rad. Šta ja hoću da kažem? Hoću da kažem da nam je vlada bio juče, doneo čovek normalno i cement i šljunak i sve. Međutim, njegova mešalica se pokvarila, pa smo onda imali drugu mešalicu, pa se i ona pokvarila, pa su onda popravili vladinu mešalicu, pa su sve izbetonirali što treba, a vlada nam je doneo skelu, ali nije doneo fosnu. Pa je otišao Roki da kupi fosnu, pa će da montiraju momci našu, naši momci ovde skelu i stavit će fosnu, onda će da završe ovaj čeoni deo. Ovo je dakle gotovo, ali će ovu stranu da završe danas, ovo što je rekao Peca. To samo da objasnim šta se sve izdešavalo. I onda su naši momci sinoć do 10 uveče bili ovde i ovaj, izbetonirali su hodnik, pa su onda izbetonirali... ovaj kupatilo i Niđa i Draganče su već ovaj uradili keramiku na zidovima, što je stvarno fantastično, treći dan. Ova soba je gotova što se gipsa tiče, onu završavamo i evo da vidimo pre nego što odemo na tamiš kako je stanje u drugom delu kuće. Ovo se završava i je li tako? Da. Ova strana, plafon je gotov. Ovde isto, dobro, odlično. Tu će da ide peć. Dobro, više manje, prosto i ova prostorija, i ova prostorija će biti gotova uskoro, ali tako? Trebalo bi danas. Trebalo bi danas, ne trebalo bi danas, nego bit će gotove danas. Do podne. I hodne, do podne, e, tako je. Do podne će da budu gotove i naravno hodnik je isto tako gotov, tako da mi ovaj relativno dobro napredujemo. Ovde unutra možemo na tamiš. Kompanija Auto Čačak zadužena je za našu sigurnost na putu. Kao generalni uvoznici za Škodu i Iveco pomažu nam u svakoj epizodi. Sada idemo da obilazimo okoliš Idvora i prvo odlazimo na tamiš gde naša porodica voli često da boravi. Ajde da mi ispričate, Jovana, Sofija nam se predstavila kao tvoja najbolja drugarica. Koliko dugo se poznajete? Od malena. Od malena? Pa mi smo tu u komšiluku i onda... Od kad znam za sebe, znam za nju. Divota. Kažite mi, šta rade mladi u Idvoru? Kako provodite slobodno vreme? Pa uglavnom većina ljudi u Idvoru dođe ovde na tamiš, jer stvarno prelepe, pogotovo leti, i budu po ceo dan. Bude baš dosta ono, ljudi i dece i pecaju. Dolaze iz drugih mesta kao i kampuju i tako to. Mm-hmm. Stvarno je prelepo.
E sad, kažite mi, gde obično izlazite? Je li to Idvor ili idete malo i okolo, do okolnih mesta? Pa šta je centar? Kovačica, pretpostavljam. Pa, Kovačica, ali pošto imamo autobus, Sakule, Farkaždin i to sve, pa tako okolna mesta. Baranda, Opava. Društvo je okej? Okay? Yes. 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 Da li je leti ovde topla voda? Jeste, baš nekad zapekne baš. Svi se kupaju ovde. Mislim, baš puno ljudi ima. I sad ih je bilo za vikend. Osim meštana, na Tamiš dolaze i porodice koje žele da uživaju u prirodi i mi smo imali sreću da baš sretnemo jednu takvu koja se sa decom zabavlja u prirodi kao pre 40 godina. Šta pravite? Pasulj. Pasulj! Bravo. Dakle, porodica Živanov je jedna od porodica koja nam pokazuje kako treba da se živi u stvari i kako treba da se uživa. Jeste vikend, je li samo vikendom dolazite ili ugrabite i neki dan? Pa ne, radne dane ne, vikendom i idemo ovako na... A odakle ste inače? Iz Idvora. Iz Idvora, divno. Vaš je kamp, naravno. Jeste, jeste. Koliko imate panela? Pet komada, ali negde oko 300 vati otprilike. I unutra imamo dva akumulatora, gel akumulatora za preko noći. Kad nema sunca, onda izlačimo odande. I ta struja vam je dovoljna za? Pa za svetla, televizija. Imamo jednu malu kampersku veš mašinu, sudopera za komplet. Za dnevni boravak i noć, za par dana. I uveče pričate... Igraju se deca u prirodi. Pa da, obično leže tu na ležaljkama. Kako kad nekad gledaju telefone, nekad igramo Riziko. Ona nam je sad mala, pa ne možemo od nje nikakve društvene igre još uvek. Ali generalno igrate društvene igre sa decom? Pa da. Družimo se, šetamo. Obično ih šetamo jedan krug uveče, malo pred spavanje, prošetaju, stuširaju se i spavanje. Pa svaka čast. Jel čuješ ovo? Klepetanje. Znaš šta je to? Šta? Roda. Roda koja je ostala sa svojim bebama zove drugu rodu da dođe, kaže ovako, daj mi hranu, ručak. Znaš? A kako to? Pa tako, ona klepeta sa kljunom i kaže, ručak. Bak. Da. A bak. Jeste. Kaži roda. Roda. Naučile smo da kažemo R ove nedelje, što je velika stvar. I zvale smo Jugu, Juga je rešio oluke. I stvari na R drugi. I Juga nam je rešio oluke, to nije na R, ali nema veze. Oluci stižu sutra i sutra se montiraju. I sve ide kako treba. Hajde u kaki. I vrućina je tu i kaki nam se i idemo da kakimo. Ajde. Četvrti dan radova nam počinje upravo. Danas imamo glavni zadatak da raščistimo dvorište, da sklonimo sav ovaj šut i gradit ćemo sa Vladom iz Barande septičku jamu. Maksima nam je tu stigla dekorativa, uskoro radimo i zid i radimo oluke dan. Mislim, ima dosta posla unutra. Unutra je sve završeno što se gipsa tiče, bandažiranje, šmirglanje i krečenje. Sad ne znam koliko vidite sigurno. Znači, betonirali smo prehjuče podove, ovaj ovde i ovaj ovde. I onda smo koristili opet jedan od omiljenih naših proizvoda iz Maksime, Samoliv, kao što
Sama reč kaže masa za izravnavanje betonskih podova isključivo u enterijerima. Znači, služi da se fino samo nivelišu pukotine, neravnine. Naravno, pod pre toga treba da bude besprekorno čist, očišćen. Mi smo ga izbetonirali, pa su bile one fine neravnine. Ovaj jedan džak od 25 kila se, inače kao i svi praškasti materijali, meša sa vodom, 6 litara vode ide na jedan džak, treba da se napravi fina masa, to svaki majstor zna, pa kao i svi praškasti materijali, odmori se malo, 5 minuta, pa se ponovo izmeša i onda polako, sad to zavisi od majstorske ruke, može i rukom da se sipa, a može i mašinski. E sad, mi smo to uradili ovde, u kupatilu i ovde. E, da vidite, ovde je već stavljena keramika, treba samo da se ispuguje za kuhinju. E sad, ovde je, kao što vidite, sve lepo izbandažirano, ošmirglano, ali tako? Jeste. I krećete. Krećemo. E, taj zid je za Maksim. Jeste. Oni će da krenu taj zid. I polako mi sada idemo onaj naš deo posla. Krečenje. Krečenje i samo krečenje. Krečenje, samo krečenje i dvorište. Meni je sad za dvorište da uradimo septičku jamu i da se povežemo sa kanalizacijom i iz kuhinje, iz kupatila. Dalibore, vidim da si stavio podlogu. Da, rolo grunt. Ovaj put rolo grunt je bio u boji zbog tih trakica koje ćemo kasnije skinuti. Da bi nam ostale te fugne kao da imitiramo kao neke betonske ploče. Malo nepravilno, inače susretat ćemo beton tehniku onako u vrlo pravilnim oblicima pravogaonika ili kvadrata sa onim ankerima, ali ovaj put malo modernije izgled, malo ovako šarenim. Kao da bude iz blokova nekih, da. Onda nanosimo... Šta? Nanosimo maxi dekon konkret, odnosno beton tehniku i onda je malo bockamo. Koju ćemo, ovo što smo mi bockali, malo ćemo kasnije kad prisuši zapeljati, malo će to, deli, da se to poravna. I težimo ka tome da dobijemo neko malo mirniji beton, malo neki mirniji izgled. Zavisnosti od klijenta i od želje arhitekta ili dizajnera, dobre, interijera, može to biti i grublje dosta, može biti dosta i mirnije, tako da, jasno, proizvoljno. Je li ima neka zaštita možda? Možemo da, znači on se može farbati maksiminim velaturama. Sad po želji, obično, znači, to je neka sivkaste varijante, a mi ćemo ga ovaj put ostaviti ovako, jer će biti najprirodnije. Da. Važi, važi, dogovoreno, ajde, gledamo te. Opšte je poznata stvar da je moja Lenka dosta drželjubiva i ni malo sramna, pa nesmetano ulazi u razna dvorišta i druži se sa ljudima. Ne mogu da je krivim i ne mogu da insistiram da bude samo na gradilištu, pa mi srce bude puno kada u tim svojim obilascima šorova naiđe na divne mlade devojke sa kojima nešto i nauči ili se jednostavno lepo podruži. Jel ovde treba da uđemo? Lenka, jel si tu? Tu ste. Praviš vanilice? Jao! Svaka vam čast. Hvala vam mnogo što nas čuvate. Ništa. I što brinete o Lenki i vas dve što je čuvate. I pravite vanilice za majstore. Da. Jao. I za ekipu. I za ekipu. Hoćete da dođete onda vi kod nas kada završite? Hoćemo, da, doći ćemo. Ajde, dođite malo da se družimo. Ajde, kaži šta je ovo. Ključ od bagera, kontakt, ključ pukao je malo i eto, ne možemo dalje. Sad će oca to da reši. Zvali smo majstora Jocu. Jocu, dobar dan. Dobar dan. Mnogo vam hvala što ste došli tako brzo. Gde je vaše selo? Glogonj. Glogonj. Koliko je to udaljeno? Oko 40 km odavde.
I čovek nam je došao u nedelju. Tako je. Da nas spasi. On nas uvek spasi. Znači, gde god da sam na terenu, Joca uvek tu, uvek u akciji. Tako da to nije neki problem. Može to direktno da se preveže i radit će. Ključi rješit ćemo, vratit ćemo kako je bilo. Da. Lima dužine za ovo. Na našoj ruti prema Idvoru ovde u Pančevu sipamo gorivo i autogas, zahvaljujući našim prijateljima NIS Petrol i Gazprom benzinskim stanicama. Međutim, oni imaju još jednu uslugu koja nama mnogo znači, a to je paketomat. S obzirom da mi puno putujemo po Srbiji, ne mogu uvek paketi da nam stižu tamo gde smo. Sada ima preko 120 benzinskih stanica gde možemo da poručimo svoje pakete i tu da ih podignemo u bilo koje doba dana tako što ih platimo po uzećem. Milina Božija. Je li ovo centar sela? Da. Park? Da, u parku je dom kulture, crkva i uglavnom svi dolaze ovde zbog doma u parku. A je li u domu ima nekog dešavanja? Pa to su sve stvari od Mihajla Pupina, našeg naučnika. Ovo je njegovo rodno mesto, to moramo da kažemo, zato deca i dolaze ovde na ekskluzije često. Da, i onda svi tu dolaze da vide šta ima unutra i to. Dobro. A gde ste vi, kada ste bile male, gde ste vi vreme provodile najviše? Pa u našoj ulici. U vašoj ulici? Da. To je najlepše. Naša ulica je bila puna dece, kod nas je bilo najviše dece i iz ostalih ulica su dolazili baš to kod nas i igrali smo žmurke, sve je moguće igre, sve tu smo provodili celo detinjstvo. Fantazija. Jel vam nedostaje sad taj period? Pa da, nas da kad izađemo napolje, onda pričamo, prolazimo pored tih mesta gde smo se igrali i sećamo se svega kao da je bilo juče. Da. Jel si se ti učutala zato što ne možeš da se opustiš sve vreme dok pričamo o nekim drugim stvarima, možda misliš na kuću? Pa malo. Malo. Nadam se da će ti stvarno kuća doprineti lakšem životu i da ćete se radovati. Kažeš, tamo ste odrasli, mislim, tamo ste uglavnom boravile. Tek se nadam da ćete sad boraviti i da će vam biti lepo. Hoće, sigurno. Ja znam kada dođem kod vas da je uvek neka priprema velika u toku. Pa tako je, kompanija Formidale se trudi da kroz svoje poslovanje uvek bude što bliža kupcima, tako da uvek je otvaranje novog salona i neka nova lokacija, novi grad, veliki izazov. Sada trenutno brojimo 45 salona u 37 gradova i izložbeni prostor ima preko 70.000 kvadrata. Šta je zapravo novo? Prošlog meseca otvorili smo novi prodajni salon u Kikindi koji ima negde oko 1000 kvadrata i kroz salon u Kikindi uspeli smo da približimo našim novim kupcima, našim potencijalnim kupcima, jel, potrošačima, sve ono što kompanija Formidale u ovom trenutku može da pruži. Znači, veliki izbor pločastog, tapaciranog nameštaja, podnih obloga i dekoracije. Početak petog dana, ovako sad na oko, evo kafica, ovako sad na oko deluje vrlo depresivno. Zašto? Kada malo zađemo u dvorište, tu nam se onako slika malo, tu se onako malo obeshrabrujemo, ali opet nada umire poslednja. Jer vlada nam kasni jedno sat, dva, ali obeću da će doći.
On je juče iskopao sve kanale, odneo je šut. Naravno, zna da ima još sigurno danas šuta za jedno 2 do 3 kamiona njegova. Evo, ovde smo izvukli, vidi se kanalizacija, zidaće se septička jama, ali to sve traje. I ovo će sve da potraje. Neka potraje danas do kasno u noć, samo da nam sutra bude sve spremno za useljenje. Eto, time se danas bavimo. Naravno, na strašnu vrućinu. A da, i oluci treba da nam stignu. I oluke ćemo da postavljamo, ali za to će glavni biti Jugoslav Koljković. Majstor. Nova rasveta, kablovi, portabla, osigurači, plafonjerke, halogene sijalice, kao i moderna rasveta koju naš Aleksandar mnogo voli da montira na licu mesta, stižu iz kompanije Bebe Link iz Beograda. Naš partner za rasvetna tela, Bebe Link, ima u ponudi više od 5000 proizvoda, pa zaista uvek nalazimo nove i atraktivne kombinacije osvetljenja. Danas imamo čast da je član izvršnog odbora Dunav osiguranja sa nama, gospodin Milo. Hvala vam što ste došli i prešli put iz Beograda do ovde sami. Doneli ste nam kućicu divnu, punu poklona za decu. Ali ono što je najvažnije je zapravo ono što vi držite u ruci, simbolično paket osiguranja Čvarkuća. Pre svega, meni je izuzetno veliko zadovoljstvo što danas nalazim u jednom malom, ali veliko mesto. Malo mesto, ali ima ispod 1000 stanovnika, ali mesto u kome je rođen jedan naš velikan Mihajlo Pupin ne može biti malo, već samo monumentalno. Konkretno danas ovde, kao što vidite, radi se o jednoj simboličnoj donaciji, simboličnoj finansijskoj donaciji. Međutim, iza te donacije stoji jedno značajno pravo, značajna sigurnost i obećanje kompanije Dunav osiguranje da će biti tu koliko se dese nepredviđene okolnosti na imovini ove divne porodice. Hvala vam najlepše. Ja ću simbolično uzeti taj ček za porodicu Žarkov, pa ćemo ju negde ukrasiti lepo, da oni budu sigurni i da mirno spavaju. Hvala. Ja bih samo iskoristio priliku, kada kažem simbolična donacija, da uputim apel svim našim ljudima da iskoriste tu mogućnost da kupe polisu osiguranja, gde već za nekoliko stotina dinara mogu obezbediti pokriće od niza rizika, kao što su požar, udar groma, oluja, eksplozije, kao što sam rekao, niza drugih opasnosti. Hvala vam najlepše. Hvala vama, bilo je zadovoljstvo. Takođe. Jugice, samo te pitam, Zlato, hoćeš prvo ovu stranu, kako ćeš, kojim ćeš redom da ideš? Prvo ćemo ovdje da smo krenuli, pa idemo u krug. Odavde, pa tamo, da. Iza, da. Pa ovamo da se vrati kada ovo bude suvo, pa onda horizontale. Dobro, to završavamo danas i čekamo Vlada. A jel Vlada može da radi u ovoj dvorištu? Evo, on ne smeta. Samo da oni završi da rasture skelu. Aha. Da bi mogu da prođe. Dobro, završavamo fasadu. Vlada nam je već stigao, završavamo fasadu, pa ćemo da se bavimo dvorištem, zatrpavanjem dvorišta i zidanjem septičke jame. Vlado, čekaj sekund, Vlado! Ugasi, samo sekund, samo te pitam nešto, molim te. Doveo si nam kuma, mnogo ti hvala. Tako je. Koji je došao da nam pomogne, da. Čovek od srca, hvala. Kaži mi plan, produbljujete rupu još malo? Produbljujemo na tu meru koja je potrebna i onda ćemo da zidamo to ciglama, a ovo promenit ćemo. To će kum da pomogne, zidanje. Tako je, da, dobro. Da, zidanje, menjamo kašiku da zatrpamo ove kanale, postavljamo se u cevi za dovod, odvod vode. Dobro. I onda zidamo, posle toga... Posle zidanja? Posle zidanja šalujemo tu ploču i betoniramo.
A zemlju? Zemlja se dopunjuje šta treba, ostatak zemlje tovarim u kamion. U kamion? Tako, zato smo proneli planerku da nam bude lakše. Odlično. A drugi kamion će među vremenu dok ubacujete te kutije i sve šuda tovarimo. To ćemo sve ispred kuće da ti bude lakše za prilaz. Pa da, može. Prvo ćemo da ga ubacimo ovde, da se pokupi odavde. Vi kako radite, vi tako ubacujte, šta se dešava, šta ne. Posle ćemo na kraju da finiširamo i danas da bude gotovo. Uživam da gledam kako se Mina i Aleksandar odlično slažu u novom salonu Forme Ideale u Beogradu u Sava centru. Pre svega salon je ogroman i ima veliki broj artikala, pa se nađe nešto najbolje na licu mesta što je idealno rešenje za svaku kuću. Kod porodice Žarkov imamo malo neobičniji raspored u kući. Imamo deo gde su samo deca i imamo dnevni deo kuće. E sad, u tom dnevnom delu kuće imamo prilično veliki dnevni boravak i ja se nadam da ovde kod vas u Sava centru ima i dovoljno nameštaja za toliko veliki dnevni boravak. Upravo tako. Zato smo i birali veće komade nameštaja za ovu dnevnu sobu. Pored ugaone garniture Figo, odebrali smo sistem elemenata Valencija za opremanje dnevne sobe. Pored TV police i zidne police, kao i vitrine zastakljene, koje su, da kažem, neki standard za opremanje dnevne sobe, iskoristili smo i komodu Valencija iz kolekcije za spavaću sobu, jer se ovaj prostor koristi i za spavanje noću. A opet i ti sistemi elemenata se mnogo lakše kombinuju za neki bolji raspored ili da izbacimo iz noćnjeg u dnevni i iz dnevnog u noćnji, tako da svako ima neke svoje potrebe pa može lako da prilagodi. Upravo tako. Novom belom tehnikom iz kompanije Vox Electronics radujemo i baku Olgu i Jovanu, ali sigurno i Nikolu i Ivana. Potpuno drugačije stanovanje uz nove aparate, bele tehnike, frižider, mašine za pranje veša, električnog šporeta, televizora, malih kućnih aparata za lakše pripremanje hrane i održavanje higijene domaćinstva. Svi znamo muku kada nam se neki od elemenata pokvari pa treba nabaviti novi ili popraviti. Svi elementi bele tehnike utiču na značajno poboljšanje kvaliteta života u novom domu i ovog puta hvala Vox Electronicsu. Uz grejna tela kompanije Alfa Plam iz Vranja, zime koje su ovde veoma oštre, bit će propisno savladane. Teško je pričati o zimi po ovakvom vremenu, ali je kuća porodice Žarkov bila stara, imala je vlagu i kondens, nije imala oluke i zimi pola kuće nije funkcionisala. Uz fasadu, stolariju i grejne tela Alfa Plama, šporet na čvrsto gorivo i elit peć, cijela kuća će dobro da se greje i koristit će se manje ogreva, što je najvažnije. Može ovde, a? Da, man pred kisu. Pa man. Da, man svi da iskisnemo i to je to. Nemoj. Taman nam ide kako treba, čistimo. Dobro nam došao, Vlado. Bolje vas našao, zdravo. Ćao. E, sad imamo malo drugačije stvari od tebe, tako je, tako? Velika su nam deca. Velika su deca, da. Deca. Ipak su deca. Ovaj, od Pika sportska oprema, to jest patike. Patike, bravo. E? Za Nikolu i za Jovanu, dobro. Malo ozbiljniji školski pribor. Tako i treba, taman za srednju. Tako i piknik termo set, da kažem, unutra ima, to je termo torba za ove vrele dane. Super, zatamiš, njima zatamiš, kao da si znao. Imaju unutra i termo posude i svašta nešto, tako da super je. Super, hvala Vlado, mnogo. Hvala vama. Idemo mi da uređujemo unutra. Vidi kako je on umoran. Vidimo se. Vidimo se, hvala ti puno. Ništa. Punimo kuhinju i kupatilo proizvodima koje dobijemo zahvaljujući prijateljima iz kompanije Roda Ideja Mercator S. Oni nam obezbeđuju hranu, konditorske proizvode, brašno, ulje, osnovne namirnice, testenine, nekvarljivu robu i naravno kućnu hemiju za održavanje higijene kuhinji i kupatila. Naši Žarković će nekoliko meseci sigurno biti rasterećeni kupovinom proizvoda koje dobijaju iz Rode. E, dobro, znači od metalca imamo opet teflonski komplet tiganja.
ti imaš za zimnicu. Imam ovo veliku, da. Od emajla, čekaj, ovo je moje. Ja bih rekao velike formate. Imamo teflon, evo ga još. Još jedan, da, bravo. Da, ovi su baš praktični. Ovo je super praktično, jeste. Emajlirano posuđe i inox posuđe sa personalizovanim porukama. To je stvarno fenomenalna stvar za poklon. Samo treba da se javi na vreme Metalcu šta biste hteli da piše. Mi ćemo sad da ređemo ovde u kuhinju malo po malo, pa dolazimo kraju. Privodimo radove kraju. Ja kad vidim Metalac, ja znam da je to već još malo. Da, posuda za kuvanje na pari. I imamo velike pekače, hvala Bogu. Evo ga, bravo. I kod mene je jedan, super. I imaće šporet električni na čvrsto gorivo. Da, sve će peć, da bude ma, tu. Sve će da bude tu, super. Odlično će da bude. Evo kac. Ajmo da vidimo. Što su dobre. Super. Da, lepo da. E, ovo je, vidi, planer lep, baš. I kalkulator. Ovo je za njega. On sad kreće u ovaj školu. Taman da ima, to je za nju. Jao, što su lepe. Dobro. I vidi što je lepa olovka. I grafitne ove. Ove što ti voliš. Obožavam te. A, vidi ovo za... Što je dobro. To i nama treba. Da, stvarno kad idu na tamiš da lepo imaju... Pa super je, stvarno. I set vidi za ovaj kašika, viljuška, nož. Super. I ova termo da mogu da nose klopu. Mogu i u školu da nose. Pa može, pa super. Bilo gde ko nosi hranu, a sad sve više ljudi nosi hranu. Apsolutno. Odlično. Ovo ćemo da im rasporedimo po sobicama i da idemo dalje. Dobro mi došli, Žarko. Dobro jutro. Joj, dobro jutro. Dobro jutro. Evo što je lepo. A, jel vidite? Jel vam se sviđa? Evo da. Sada da pogledate. Imate, lepo, naravno, fasadu. Novi prozori i vrata, dakle, stolarija. Kuća će vam biti mnogo toplija, neće biti vlage, neće biti, hvala, zime. Ali ovaj, da vidimo glavne promene koje su unutra. Važi? Vidite, i ovde smo uradili sve. Meni se boja mnogo sviđa, ja volim sve. E, ja i meni se boja mnogo sviđa, da vam kažem. Ovo vam je hodnik, tu imate hranu za pse. To je poklon od naših prijatelja iz Rode, male kućne aparate, vidjet ćete. I konkretno, moram da ti pokažem, Niđo, tebi ću da ovako simbolično, ne moraš odmah da uzmeš, ali da znaš da imate motornu testeru, to je poklon od kompanije Stihl. Ostavit ću ovde, a mi idemo sada dalje, da vidimo šta se nalazi u ove dve prostorije. Jocko, to je soba za tebe. Mnogo je lepa, zavese su prelepe. Hvala ti, ma. Tu imaš srce. Peć koja će da greje ovaj deo kuće, bit će ti zime, tople. Poklon od kompanije Eurocom, patike i ovaj set između ostalog za izlete. Znači, ovo će da bude samo tvoj kutak. Sviđa ti se? Mnogo. Razvlači se ovaj trosed normalno u krevet, kroz prozor. Pazi koga puštaš, ja puštam samo Sofiju. Ja puštam samo Sofiju. Ovo je, Maco, tvoja soba. Savršeno. Ha? Lepo, super. Naravno, i ti imaš poklon sportsku opremu od naših prijatelja iz Eurocoma. I imaš dvosedna razvlačenje, ali za svaki slučaj i jednu fotelju.
Ako Lazar dolazi nekada da prespava, kao što zna da dolazi, da ima gde da bude, ovo je jedna muška soba, tvoja je ženska i ovaj baka je u drugom delu kuće. Dobro, hvala. Ej, ja bi sada da odemo pravo. Može? Može, kako vi kažete. Znači, pravo od ulaznih vrata vam je naravno kupatilo. Prelepo je. Pločice mi se mnogo sviđa boja. Pločice su božanstvene. To je jedna od mojih omiljenih boja. Hvala vam puno. Imate komplet bele tehnike od kompanije Vox Electronics. Mašinu za pranje veša i ove male kućne aparate za održavanje higijene i lične i domaćinstva. Pa onda puno vam je kupatilo hemije. Kućne hemije od Rode. Celo kupatilo su opremili naši prijatelji iz Minotija, to znate sigurno, to su sve naši stalni partneri koji nam pomažu, ali ono što je važno jeste da imate vodu, da imate septičku jamu, da se ovde kupate, da ovde koristite kupatilo, da ovde uživate. Eto, da bude u sklopu kuće. Znači, pravo od ulaznih vrata, tu vam je kupatilo, imate vaše sobe i onda idete u dnevni deo kuće. Jel vam se sviđa kako smo to smislili? Super, mnogo mu hvala. Da. Što je divno. Savršeno, mnogo lepo. Mnogo lepo. Eto vam je kuhinja, baš onako, gledali smo da bude maksimalno opremljena. Da. Trpezarijski sto, šporet na čvrsto gorivo, kao što vidite imate i električni šporet. Komplet posuđa iz metalca, sve imate što vam je potrebno i male kućne aparate za lakše pripremanje hrane, to ću da vam pokažem sve. Pa onda ovde pun frižider hrane, tako da stvarno budete mirni. Da. Neko vreme, Niđo, kaži nešto, ti si mi glava porodice. Samo ćuti. Samo ćutiš. Jel znaš šta je ovo? To je pekarica za pravljanje hleba. Znači, ne mora da se koristi ni jedan uređaj, pošto ste vi ovde jedno lepo domaćinstvo, tako da možete da pravite šta hoćete, blender, naravno, ketler, mikser, sve što vam je potrebno za lakše pripremanje hrane. Sve vam je ovde puno hrane, da znate, posuđe da uživate. Posuđe mi se mnogo sviđa, baš je lepo. Posuđe je divno, pogledajte, sve je baš puno hrane. Sve super. Sve što vam je potrebno imate. I pekač, i ove velike posude za pripremanje zimnice, i posuđe od inoksa, i komplet posuđe od emajla, i komplet tiganja. Ovo je prava jedna prostorna, sada velika kuhinja sa trpezarijom i imate odvojeni dnevni boravak koji ćemo sada da vidimo, ali vam se sviđa? Moderno je domaćinstvo, a? Reci. Da. Dobro. Taman krećeš u školu, jako sam ponosna. I nadam se da ćeš uskoro krenuti posle toga i da radiš i da možeš da da uživaš stvarno kao pravi domaćin, da pomažeš baki, da pomažeš Jovani. Idemo dalje. I ovo je stvarno... Ovde je tek, ovde je stvarno... No, ovo je najlepša soba, po meni, iskreno. Ovo je veliki, prostorni, dnevni boravak. Super. Baka može tu da boravi, ovo se razvlači u petokrevet, vidite da je ogroman. Divna, velika soba, nismo hteli da je pregrađujemo, da možete da uživate i da ovde primate i goste. Ovde je isto još jedna peć, tako da stvarno nema vama zima više u kući, sigurno. A zato što imate i nove prozore i fasadu, neće vam biti toliko toplo leti. Jer je to jedan dobar izolator i onda ćete baš uživati u vašem domu. Sigurno ste pričali između sebe. Jesmo. Šta biste voleli i tako dalje, jer smo ispunili vaše očekivanje. Apsolutno. Da. Jesmo. Dobro. Znači, imamo kupatila. Imamo septičku jamu, imamo vodu, imamo kuhinju, svako ima svoju sobu. Jeste, puno mnogo hvala što to radi. A ovako vizuelno, Joco, jel smo moderni to? Mnogo. Sviđa ti se ceo fazon. Epa, meni je ostalo još da vam kažem, ova kućica ovde, simbolično,
predstavlja poklon Dunav osiguranja, što znači da vam je Dunav osiguranje osiguralo kuću paketom osiguranja koji se zove Čuvar kuća. Dakle, sve što se nalazi u ovoj kući, u dvorištu, instalacije, sve, ne daj Bože, za slučaj nekih vremenskih nepogoda ili nepredviđenih prilika, sve što se nalazi u kući je osigurano. Tako da mirno spavate. Imam još jedan mali skriveni poklon za vas, a to je poklon naših prijatelja iz Erste banke. Vidjet ćemo na koga ćemo da otvorimo račun, mislim da moramo na baku. U najbližoj ekspozituri ovde Erste banke bit će uplaćeno 120.000 dinara da vam se nađe za lakši početak, ako smo mi nešto propustili da vam obezbedimo, da imate novac koji vam pruža neku vrstu sigurnosti. Jel ste zadovoljni? Jasno. Mnogo. Mnogo? Mnogo. Dobro. Evo prvog gosta, a u goste se ne dolazi praznih ruku. Pošto vi radite puno i učite, morate malo i da odmarate, a za to vam treba televizija, jel tako, internet. Siniša je sa nama iz kompanije Telekom Srbija, naši stalni prijatelji i partneri. Dobar dan. Hteo bih pre svega da čestitam našim domaćinima na usvajanju i da poželim srećan novi početak. Veoma mi je drago što sam dobio priliku ispred kompanije Telekom da upotpunim ovaj dom jednim našim box paketom. Imaćete fenomenalan internet, neograničen fixed internet, savršenu televiziju sa preko 230 kanala, jedan tradicionalno fiksni broj i jedan nov mobilni postpaid broj sa neograničenim minutima, porukama i 12 GB interneta i to sve 12 meseci potpuno besplatno kao poklon naše kompanije Telekom Srbija. Hvala Siniša mnogo. Ja vam želim u ime Udruženja žena Pijada Pupin srećno useljenje, Jovana, Nikola, da u zdravlju koristite kuću i da pojedemo onako svi zajedno ovu tortu, da vam sve bude slatko kao ova torta. Hvala vam. Ja vam želim da vašu unutrašnjost, vaše sobe, vašu budućnost oplemenite sa ovako knjigama, sa jednim kompletom knjiga koje smo mi kao osnovna škola pripremili. To je za vas. Želim vam sve najbolje i neka samo znanje bude kao i Mihajla Pupina ono što će vas pratiti u budućnosti ka putu večne slave, tako kažu. Tako je.